Hvala vama što ste danas ovde na Pasuljanskim livadama. Ponosan sam na ono što smo danas mogli da vidimo. Prvi put smo mogli da vidimo dejstvovanje Komarca 2, SM-1. Prvi put smo mogli da vidimo izbacivanje ovih 12 mina BD-2, ako se ne varam. Dakle, mogli smo da vidimo i donošenje municije besposadnog malog Miloša i dejstvo ne samo mitraljesko malog Miloša, već i raketnog bacača koje je bilo izuzetno precizno. Mogli smo da vidimo izuzetne pogotke Pasarsa, Korneta, korišćenje i raketa iz Pasarsa, ali naravno i topova 40 mm. Takođe i, ako je nešto pogrešim, slobodno me ispravite. Dakle, Kornete videli ste na daljini od preko 4000 metara su neverovatnom preciznošću pogodali neprijateljske tenkove, izuzetno dejstvo i orlova i helikoptera i svega drugog što smo danas mogli da vidimo od naših snajperista do specijalaca koji su sa velikim Milošima završavali posao. Želim da čestitam svim vojnicima, njih 1321 koji su učestvovali danas u ovoj vežbi. Mi ćemo morati još mnogo da radimo, još mnogo da pravimo toga, još mnogo da kupujemo. Hoću se zahvalim i našim mađarskim prijateljima koji su danas zajedno sa nama. Mi imamo sve bližu saradnju sa Mađarskom i svakoj našoj vežbi oni prisustuju, svakoj njihovoj mi prisustujemo, naša saradnja je izuzetna. Danas ste mogli da vidite BTR-ove prvi put koje smo dobili iz Mađarske i veoma sam srećan zbog te saradnje i verujem da će i saradnje naših dve vojske biti sve bliže na bilateralnom nivou, ne ulazeći u bilo kakve vojne alijanse. Današnja vežba je pokazala u odnosu na prethodnu koju smo imali i ovde na Pešteru, ovu smo pre svega posvetili bespilotnim letelicama i vezi koju bespilotne letelice ostvaraju sa drugim sistemima. Zaboravio sam da pomenem izuzetno dejstvo našeg gvozdika 122 mm, izvanredno dejstvo plamena 128 mm i naših nora koje su malo u desno vukle u početku, ali je zatim upravo zbog te konekcije sa dronovima ispravljena paljba, pa je pogađena u centar, ali one su gađale sa 16 km razdaljine, tako da zaista sam ponosan na to kako je danas izgledalo, ali morat ćemo još mnogo da vežbamo, da radimo i još mnogo toga da nabavljamo i mnogo toga da proizvodimo. Očekujemo da do septembra meseca imamo prvih 1000 komada naše proizvodnje komaraca. Kao što vidite, radimo i sa Vrapcem i sa Osicom i svim ostalim. Danas ste mogli da ih vidite u upotrebi. Mogli ste vidite i upravljanje minobacačkom vatrom od 120 mm koja je bila na izuzetno visokom nivou. Mislim da sam Milane sve rekao. Ili skoro sve. Dobro. Hvala još jedan put i čestitam našim vojnicima uz ocenu vrlo dobro.